Welcome to SerbianPhrases.net. Let's practice introductions. I'm going to read each of the phrases slowly, and then I'm going to read it the other 2 times a little bit faster. Okay, so let's start. Zovem se Ana. Zovem se Ana. Zovem se Ana. Ja sam Ana. Ja sam Ana. Ja sam Ana. Kako se vi zovete? Kako se vi zovete? Kako se vi zovete? Kako se ti zoveš? Kako se ti zoveš? Kako se ti zoveš? Drago mi je. Drago mi je. Drago mi je. Možemo da pređemo na ti. Možemo da pređemo na ti. Možemo da pređemo na ti. Upoznavanje. Zovem se Ana. Ja sam Ana. Kako se vi zovete? Kako se ti zoveš? Drago mi je. Možemo da pređemo na ti. Introducing friends. Ana, ovo je Zoran. Ana, ovo je Zoran. Ana, ovo je Zoran. Ana, dozvoli da te upoznam sa Simom. On je moj kolega. Ana, dozvoli da te upoznam sa Simom. On je moj kolega. Ana, dozvoli da te upoznam sa Simom. On je moj kolega. Želim da upoznaš moju baku. Želim da upoznaš moju baku. Želim da upoznaš moju baku. Bako, ovo je moja devojka Ana. Bako, ovo je moja devojka Ana. Bako, ovo je moja devojka Ana. Drago mi je. Drago mi je. Drago mi je. Ana, ovo je Zoran. Ana, dozvoli da te upoznam sa Simom. On je moj kolega. Želim da upoznaš moju baku. Bako, ovo je moja devojka Ana. Drago mi je. Drago mi je. Pozdravljanje posle upoznavanja. Pozdravljanje posle upoznavanja. Pozdravljanje posle upoznavanja. Žao mi je, ali moram da krenem sada. Žao mi je, ali moram da krenem sada.
Žao mi je, ali moram da krenem sada. Drago mi je da smo se upoznali. Drago mi je da smo se upoznali. Drago mi je da smo se upoznali. I meni također. I meni također. I meni također. Pozdravi sve. Pozdravi sve. Pozdravi sve. Vidimo se. Čujemo se uskoro. Vidimo se. Čujemo se uskoro. Vidimo se. Čujemo se uskoro. Pozdravljanje posle upoznavanja. Žao mi je, ali moram da krenem sada. Drago mi je da smo se upoznali. I meni također. Pozdravi sve. Vidimo se. Čujemo se uskoro.